sad šta je vaš problem? Imate problem, imate nešto ova godine, ljudi priča slobodno i kaže šta je problem, šta je komplikat. Ovaj grad koji nazivaju najsrpskijim gradom posle Beograda je osetio potrebu za malo više kulture i došla sam na ideju da nam je falilo nešto što se zove sedma umetnost i krenula sam sa Srpskim filmskim festivalom. Ispostavilo se da su ljudi bili žedni i željni ovakvih kulturnih događaja i evo, hvala Bogu, danas smo na 5. godini. Festival vrlo uspešno prolazi i poziva sve naše ljude ne samo iz Čikaga, nego iz okoline, iz Indijane, iz Viskonsina i na jedan veoma lep način prezentujemo srpske vrednosti, istoriju, kulturu, film i više od toga. Veliku ulogu u realizaciji našeg festivala od osnivanja pa do današnjih dana zauzima ime Aleksandra Vlajkovića, čoveka koji je u Beogradu naš filmski selektor filmskog festivala. Inače je bio nekadašnji direktor Avala filma, čovek koji posebno i jako dobro poznaje našu dijasporu i koji je bio dugo godina na RTS-u, radio je Srbija na vezi. Želim da posebno napomenem da njemu dugujemo veliku zahvalnost. On je bio na našem prvom festivalu. Nadam se da će ugrabiti malo vremena da nam se pridruži i iduće godine, da bude ovde u Čikagu, kada bude naš Srpski filmski festival Čikago 2018. godine. Srpski filmski festival se afirmisao kao jedna od najznačajnijih manifestacija srpske kulture u Čikagu, u okviru srpske zajednice i zaista predstavlja jednu afirmaciju srpske kulture, srpskih filmova, sedme umetnosti. Na našem prvom filmskom festivalu gost je bio Tihomir Stanić, što nam je mnogo značilo jer on je glumac koji igra pa u zadnjih 10 godina u svim našim filmovima, našim televizijskim serijama i jedno veliko ime iz sveta filma. Imali smo Brankicu Sebastijanović koja je igrala, koju je